Pitanje za Buđolu i Buđolinu piše. Mićo, ok, sedite. Ivane. Kaži, Milane. Pitanje za vas dvoje. Kaži. Slušamo. Pričate da su Anita i Anđelo fake veza. Da li bi bila prava veza da Anita tuče Anđela kao što je Buđolina tukla Buđolu i da ga nabode makazama? Evo ja ću prva. Ma nemam pojma, niti ja to pričam. To pitanje treba za sud. Ako je to tačno, to pitanje treba za sud. Ne, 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 izde kako treba. Ne, ne, to ko je rekao da je pokušaj ubistva ide na sud. To mi treba zasuditi kako. Jelena! To mi treba zasuditi kako. Samo da odgovorim na pitanje ako mogu. Nešto pitanje šu. E, ja iskreno niti pričam o njima, niti me interesuju. Uopšte me ne... Ba, uži, ba, ne sećam se da sam ikada sela po ćoškovima da pričam da li je neko u fake vezi ili nije. Boli me iskreno ona stvar. Bojana, Anđela, Jelena i Lidija. U emisiji, ako sam rekla da. Na krevetu. Kakve veze ima dalje u emisiji po ćoškovima? Ma, ne prolazi ti ta fora. Ja sam lepo rekla, Bojana je pričala. Bojana je pomenula. Mi smo pričali nešto ovako generalno o nekim stvarima u realitiju. I Bojana je rekla, pa kao kad su neki fake odnosi. Ja sam rekla, ma to me ne zanima, ja pričam nešto drugo. Tako da to meni ne prolaze te fore. Ajde, pojedi nešto. Više ljudi! Vlado, pojeni nešto, Vlado. Čekaj, bre, Ivane. Ajde. Govorimo jebo manju pitku. Šta je, bre? Čekali celu noć pitanje jebo. Čekaj, bre. Mi smo i bez pitanja na vrhu. Kada ste u kanali ove godine nešto tako. Pusti da odgovorimo. Neću. Šta? Neću. Ne daš da odgovorim. Ne znam, pa? Ne dam. Što mi je problem? Čemu je problem? Sigurno će izaći neki klip. Ti će mi zabraniš. Može me zabraniš. Voda ćuti, bre. Ju, kako su se spalili. Analiziraš. Da koncentriš me, da. Da sve izanaliziram. Kada budem baš pričala o tome, čuće se. Dopleteš. Aha. Ovo ne pričam, ne interesuje me. Ok, Anđelo. Ne interesuje me. Pa da kažem, jeci, do tad će doći old timer, ko što je došao i po njenog prijatelja ovdje. Dok ona bude izanalizirala sve, već je old timer, već je odvezo gdje treba. To je to, to ja govorim. Ako je njima ovo fake veza, ne samo Buđolini i Buđoli, nego i mnogim drugima, a u svojim vezama su imali tuče, svađe, pljuvanja, vređanja, grebanja, varanja, psovanja porodica, dece, majki, braće, sestare i svega, ako njima to fejk, onda sam ja presrećen zbog svega toga, s obzirom da je njihova prava veza bila ta kada su se boli makazama i sve to radili. Tako da, prava veza, što se mene tiče, ja bih voleo da svako ko želi normalnu vezu, zdravu vezu i zdrav odnos, da se ugledaju onda na našu fake vezu, a ne na ovo gdje je ona tukla svog muža i dovela ga do toga da on više ne pije, da ne bude alkoholičar, gdje ga je tukla, gdje je u njihovom tom idealnoj vezi braku gdje poštuje jedno drugo, slala njemu čestitku za novu godinu, ovdje je rekrišom pio alkohol dok je bio na odvikavanju od alkohola i gdje ga je bola makazama, on trčao u urgentni centar da se spasi od frizerke jece, tako da imaš još neke informacije pouzdane. Neka vama vaše originalne veze prave, zdrave za vas i za vaše okruženje. Plave su. Tako da samo vi nadalje rokajte. Dragi gledaoče, gledateljko, kogoda ste, molim vas da nam postavljate što više pitanja o paru o kome ne pričamo, da bi ovaj pravi par imao zapravo pitanja da mogu da u emisiji učestvuju. Hvala, doviđenja, laku noć. Milanče, ja ću nešto dodam. Slažem se, apsolutno, ali znaš šta, treba izdržati, pet godina. Treba izdržati, evo vidim ovdje puno parova, ja im to ne želim naravno, ali vidim svađe, vidim psovke, vidim i tuče i udaranja i svega, a još su negdje u trećem, četvrtom mjesecu svojih veza, mi smo to prevazišli. I mi živimo jedan miran i skladan život, apsolutno ne možemo tu prošlost da izbrišemo, samo da ispravim Anđela, nikada se nismo varali, nikada nismo pljuvali porodice. Ja sam pričao generalno, ja nemam nažalost majku i oca, nikada me nije psovala, niti sam ja nju, za razliku od njih. Što se tiče njihove veze, Anita je onako poznata inače kao devojka koja ne psuje, koja ne vređa, on za sada to ne radi,
ali znam da je nazivao svoju taštu džogerom i metlom. Ne znam šta je to, da li je to uvredljivo ili nije, ali očigledno da je to zaboravio. I dalje mislim da je fake veza i sada sam...